Dobrodošli u učenje doktora Grigorija Grabovoja. Dobrodošli u polje večnog života, večne mladosti i večnog stvaralaštva u ovom telu, sada, ovde i zauvek. Dakle, večno stvaralaštvo nam predstoji u ovoj ravni. E sad, ako neko ima problem sa dobroćudnim ili zloćudnim procesima u svom organizmu, isceljenje od toga postoji. Dakle, Grabovoj je dao tehnologije, vidjet ćete, izuzetno su lake i na nama samo je da to primenjujemo onoliko dugo koliko nam treba da se iscelimo. Dakle, Grabovoj je dao tehnologiju iz knjige koja se zove 10 lekcija. Metod izlečenja iz lekcije 5, to je drugi deo, i radimo objedinjujuće koncentracije. Znači, radimo i regeneraciju i prenos znanja dalje. Kada razmatramo dobroćudne i zloćudne procese, kaže dr. Grabovoj, tu se koncentracija proizvodi na taj način što iz malog prsta desne ruke signal prelazi na mali prst leve ruke, a potom se šalje pacijentu. I sad ćemo vidjeti na slici kako to izgleda. Dakle, veoma je laka tehnologija. Grabovoj kaže, ovde sam pokazao da postoje objedinjujuće koncentracije. One omogućavaju da se prenose znanje. Znači, vršimo i regeneraciju, isceljivanje i prenosimo znanja. Zato je to objedinjena koncentracija. Dve stvari radimo isto vreme. Iz koncentracija objedinjujućeg tipa mogu se znanja prenositi na takav način da ih onaj koji dobija znanja može primenjivati u svojoj praksi. I hajdete sada da mi lepo uradimo ovu tehnologiju. Vidite koliko je lako kada se prikaže na crtežu. Dakle, iz malog prsta desne ruke vidite kako ide signal, on je belo-srebrne boje, vidite gde je strelica, prelazi na mali prst leve ruke, a potom šaljete pacijentu. Koga želite da iscelite od dobroćudnih i zloćudnih procesa. Znači, ako to radite za sebe, impuls šaljete sebi i svom telu. Ako želite nekog drugog da iscelite, recimo čoveka po imenu Miloš Petrović, onda šaljete baš Milošu Petroviću. Ili ćete imati njegovo ime i prezime, ili ćete videti lik Miloša Petrovića i poslati mu, dakle, ovaj impuls. I hajdete sad ovo da uradimo, pošto uvek radimo za makro spasenje svih, radimo da se udalje sa planete Zemlje, da se transformišu sve informacije, bolesti, informacije, zdravlje, da se eliminiše starost i odlasci. Znači, ulazimo u polje večnog života, večne mladosti, večnog stvaralaštva, a to možemo samo ako naučimo kako se to radi, a to sada imamo, to znanje je prisutnost, to su tehnologije koje je dao Grabovoj, među tehnologijama su najlakše brojčani nizovi. Ali ovako je lako raditi, evo imate laku tehnologiju, ne morate da pamtite brojčani niz, već samo da zamišljate, znači da radite ovo. Čak ne morate ruke ni da držite ispred sebe, zamišljate svoje ruke i dok idete ulicom nešto obavljate, vi možete da radite ovu koncentraciju. I hajdete sada na opisan način, znači radimo za makro spasenje svih, iz malog prsta desne ruke, signal prelazi na mali prst leve ruke, a potom šaljemo svima onima koji imaju problem ili sa benignim ili zloćudnim procesima u svom organizmu, dakle da se isceli. Radimo, rekli smo, da sve spasemo od bolesti, da svi dobiju ovu informaciju iz kolektivne svesti i da konačno krenu da rade sami na sebi. I to će biti velika radost, jer što nas više ima u upravljanju, rezultati su sve brži, lakši, bolji, efikasniji.
i radimo sada u naredno 3 minuta ovu tehnologiju. I sada kada smo uradili ovu tehnologiju, ukoliko ste možda imali trnce, peckanje, eventualno boli, neprijatnost u telu, to znači da treba da nastavite ovo da radite, da neki procesi u vašem telu postoje ovoga tipa. Ako se to desi, postavite sebe u stub svetlosti jedinoga Boga belo-srebrne boje i punite svoje telo večnom materijom. Nemojte se plašiti ničega, jer ovi procesi u našim telima se dešavaju non-stop, naš imunni sistem ih razgrađuje. Jedino kad je čovek dibidusno usaglašen sa misijom svoje duše i kad prima informacije stresa, straha, bojazni, bolesti, spoljne okoline, onda to kreće da se razvija u telu i imunni sistem sa tim ne može da se izbori. Prema tome, bilo bi dobro da živite u polju, bez stresa, bez strahova, a to ćete zaista postići ako budete svaki dan praksali ove tehnologije, preslušavali mnogo puta klipove koji vam se dopadaju, svaki put ćete spoznati nešto novo, jer oni koji tek dolaze na ovaj YouTube kanal, njima je puno toga nepoznato, nov je vokabular, sve je novo i ponekad ne mogu da se snađu. Opet imamo jednu drugu količinu, da kažem, ljudi koji kažu mi smo bili u raznim duhovnim pravcima, lako nam je ovo,
pa onda kreću da mešaju babe i žabe. Grabovoj je rekao da se ovo učenje ne meša ni sa jednim drugim učenjem i ona tome insistira zato što sva druga učenja se kreću ka bolesti, starenju i umiranju i još i tekako uče da je umiranje zakon, da se mora umreti, a to je najveća laž, to nam je umetnuto. A učenje doktora Grigorija Grabova je usmereno na večni život, večan razvoj, večno stvaralaštvo i večno jedinstvo sa Bogom. Dakle, ta dva polja nemaju ništa jedno s drugim. Polje smrtnosti i polje večnog života. Oni su dijametralno suprotni. I zato on ne dozvoljava da se njegovo učenje meša sa bilo kojim drugim učenjem. I ja ga u tome apsolutno i potpuno podržavam. Jer znate, kad je neko, recimo, u nekoj drugoj nazovi duhovnosti, onda hoće da tamo što je 20 godina učio, hoće da ispreplete sa učenjem Grabovoja pošto zašto. Tako da ima tamo jedan slučaj u strukturizaciji svesti, onaj 21 seminar, kada Grabovoja reikista pita, pa je toliko naporan, pa non stop da on radi reiki, a ne ovo i tako dalje, onda Grabovoj nam na kraju odgovara: radite kako hoćete, ali radite u polju večnosti i sve što radite, radite za makro spasenje svi, da svi budu zdravi i da svi večno žive u ovim telima. A to u reikiju nema nigde. Dakle, vidite koliko neko hoće da insistira, prošao je, znate, dve inicijacije po 2 sata i hoće to sad da nametne ovom učenju koje treba da se uči desetinama godina. Nikada ne možete u reikiju dobiti ono što možete dobiti kroz učenje Grabovoja. Znači, to vam odgovorno tvrdim, jer sam bila u tom polju, znam šta pruža, koliko pruža, dokle dobacuje, a ne dobacuje daleko. Ono što daleko dobacuje, to je naša duša, naša svest, duh, telo, kontakt sa dušom, kontakt sa Bogom, i to je ono što čini u stvari tu jednu ogromnu radost koju vam ni jedno drugo učenje ne može dati. I to je taj kontakt sa Bogom koji vas stalno drži u stanju radosti, mira i ljubavi sa celim svetom. Hajdete još da uradimo ovaj brojčani niz za isceljenje od zloćudnih procesa, znači tumorske bolesti. 8, 2, 1, 4, 3, 5, 1. I radimo, evo, minut koncentraciju na ovim brojčanim nizom, da bi uneli informaciju isceljenja u kolektivnu svest. Radimo da se svi iscele od zloćudnih procesa. Upravljamo, gledamo u brojčani niz, možete cifru po cifru da gledate sa leve strane udesno, sa desne strane ulevo, možete krenete od sredine ili da gledate ceo brojčani niz odjednom. Brojčani niz može da uđe u vaše telo ako je potrebno brzo isceljivanje, a može da bude ispred vas ili zapisan na papiru. Izaberite kako želite da radite. I upravljamo sada. I molim vas, ko ima zloćudne procese, kod onih gde je već bolest registrovana, imaju dijagnozu, zapišite ovaj brojčani niz svuda po telu. I uradite male stikere, možete uraditi
tako što na flasteru napišete ove brojčane nizove i zalepite na više mesta na vašem telu. I naravno, onaj ko ima kancer, taj treba da radi o 6 do 8 sati tehnologije, da izabere sam koje tehnologije želi da radi, da ima stalno kontakt sa svojom dušom, da se stalno obraća svoje duši, jer dušu treba da opomenete ako se ona nalazi u iluzionim ravnima, a sigurno se nalazi ako je donela događaj da čovek boluje i kroz kancer da uči. Dakle, onda obratite se svojoj duši, odradite očišćenje duše, imate na našem YouTube kanalu nekoliko klipova i različitih tehnologija za to, to možete uraditi. I onda se obraćajte svoje duši da proizvede zdravlje, jer duša izgrađuje telo. Znači, zato je potrebno imati kontakt sa dušom, stalno. Razgovarajte sa svojom dušom, o tome stalno pričamo. Obratite se kao najboljem prijatelju, kao nekome ko je vas stvorio. Jer duša stvara naše telo, našu svest i naš duh. I onda će proces ići mnogo, mnogo brže. Možete pogledati i moj blog, imate tu mnogo tema koje vam mogu poboljšati život i vaše vizije postojanja. Mogu vam i proširiti znanja. Link je znači ovde, www.večnamladost148.99.99.com /blog. Ili kad odete na ovaj sajt, vidjet ćete u meniju sa desne strane na kraju piše blog, pa tu uđite i pogledajte teme koje vas interesuju, jer nekad vam za klip treba da gledate 40 minuta, a ovo što ćete pročitati, to pročitate za 2-3 minuta, uzmete šta vam treba odatle, ono što vam je najhitnije i naravno idete dalje. Blog nije tako obiman kao što je obiman YouTube kanal, jer ovdje imate skoro 1000 klipova do sada. Na blogu možda imate 50-ak tema odrađenih, bit će brzo i 100 tema, pišem svaki dan i postavljat će se po recimo 2 bloga nedeljno. Tako da možete i tamo naći dosta toga što će vam pomoći u datom trenutku. Sada ono što bi vam donelo jako veliku korist, to je strukturizacija svesti, 22 seminara i trajanje 22 meseca. Imaćete za 2-3 dana, napisala sam sve, šta sadrži ova strukturizacija svesti, imaćete na našem sajtu jedno 50-ak ekrana gde ćete detaljno imati objašnjeno o čemu se ovde radi, jer ako vi želite da postignete recimo rezultat u zdravlju, pa samo radite zdravlje, a onda za 2 godine ispadne neki problem sa porodicom ili sa članom porodice, ili porodični odnosi budu razrušeni, vi ne znate kako to da sredite. Ili možda se desi nešto, eto, drugo, što ne želite, pa ne znate kako to da sredite. A kad imate strukturiranu svest, vi svaki problem rešavate. Zato što dobijate unificirana znanja, znanja koja možete primeniti bukvalno na sve. Pa možete tako dovesti u normu zdravlje, ljubav, finansije, regulisanje porodičnih i poslovnih odnosa, možete ekološku normu da radite, političku, makro situacije, možete sve da odradite za našu majku zemlju. Strukturirana sve znači da imate usklađeno dejstvo celokupne svoje ličnosti, duše, duha, svesti, tela i kontakta sa Bogom, a to ujedno vama u materiji pokazuje da imate samo pozitivne događaje i život u zdravlju, skladu, ljubavi i miru sa sobom i celim svetom. Dakle, vi možete ovu obuku da uplatite odjednom i tada dobijate velike bonuse, bonusi su vam preko 9000 eura, možete da birate, hoćete knjige, seminare, konkretnu praksu i to ćete pročitati na stranici na našem sajtu. Ja ću ovdje objaviti kada stranica bude postavljena i možete se prijaviti na obuku na +381 607 252 929 ili pisati na uspeh100%@gmail.com.
Naravno, možete i plaćati mesečno po 100 eura. Činite onako kako je vama zgodno. Uglavnom, da znate kakav je raspored, 2 sata nedeljno ide webinar, dakle konkretni seminari ili delovi seminara, i 2 sata ide konkretna praksa. Znači, webinari idu sredom od 20 do 22 časa, a za praksu ćemo se dogovoriti kako grupi bude odgovaralo. Na kraju praksa ostaje trajno vaša i trajno ćete imati kod vas i PDF materijale i sve ono što budemo radili, audio, video materijale povodom prakse, i onda nije važno kada ćete raditi, možete da radite bilo kad. Naravno da je poželjno da se radi kada radi čitava grupa, jer su tada jači impulsi, rezultati, dešavanja koje želimo, ali opet vi se rukovodite vašim vremenom, kad imate slobodnog vremena, tada možete i da gledate. Ova nova obuka Mir u duši i zdravo telo, još uvek znači idu uplate. Da znate, ići će još ove nedelje, mi imamo nameru 15. da krenemo, znači sa obukom. I ovde dobijate tri najvažnija seminara, zdravlje, ljubav i novac. I uz to dobijate na poklon knjige u vrednosti od 120 eura. Zašto sad po prvi put dajemo tri seminara, a po ceni manje od jednog seminara? Upravo da bi se skupio novac za štampu, jer čim knjige ugledaju svetlost dana, menja se kolektivna svest, to da znate. A ujedno te knjige će i vama mnogo značiti u vašem ličnom rastu i brzom napretku, jer knjige grabovoja isceljuju u prečniku od 5 metara, a donose povoljne događaje u prečniku od 71 metar. Ja savjetujem da ko ima i više primjeraka nekih knjiga, da ih stavi pod jastuk ili pored svog uzglavlja, da vas isceljuju dok spavate, ne isceljuju samo vas, nego i vaše događaje. Dakle, za ovu obuku se možete prijaviti na +381 607 252 929 ili pišite na uspeh100%@gmail.com. Dakle, ovde sad dobijate knjige za 120 eura, možete izabrati ovaj paket 1 ili paket 2. Šta je ovde važno? Pa važno je to da, eto, ako živite u inostranstvu, ove knjige bi vas koštale 180 eura i ne biste dobili ni jedan seminar. A ovde dobijate tri seminara vrednosti 390 eura i dobijate ove knjige na poklon. Tako da imate ovde spisak ovoga prvog paketa, imate spisak i ovoga drugoga paketa. Znači, možete uplatiti još i ove nedelje. Ono što je važno da vam kažem, da vidite u ovom paketu 2 dobijate stikere za ljubav 300 komada. To su one nalepnice sa brojčanim nizovima koje lepite na deo tela gde želite. A stikere za ostvarenje ciljeva i eliminaciju otpora dobijate u okviru ovog paketa 1. Dakle, možete se prijaviti na +381 607 252 929. Možete mi pisati na uspeh100%@gmail.com, odgovorit ću vam odmah. I pogledajte na našem sajtu šta ima za vas, ima dosta korisnog materijala, www.večnamladost148-9999.com. Želim vam i danas da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. Budite večni i budite srećni.